Nije se proslavio. Tuširamo sve što Bijelića. Prije moja kako ćemo, prijatelju lako ćemo, prije moja kaži. Ja sam vidjela na TikToku kako neka devojka kupila bebu kravu. Ta je bila. I ona tako možda bude u kući. Ne može, mislim možeš, možeš ti staviti brate krokodila u kuću ako hoćeš. I dolazimo u novi segment, nemamo veš mašinu, šta nosimo trenutno na sebi? Nosimo čizme, ali to nije. Hell yeah, hell yeah. Ove nikad ne nosim moje pantalone, sad ih nosim. Nosim jaknu koja nema fleke na sebi. Koja je jeo picu i koja je iscurla pica, oh my god. To mi je jedina čista jakna ostala, mislim čista jakna. Imamo Yeezys nezavezane iz Francuske, čarape Paris, Mona Lisa. Četvrti dan kako ih nosim. Pidžama koja definitivno nije napravljena za čovjeka od 2 metra, kao što vidite, krzno ljudsko. Jakna kupio u Pragu na Maturskoj. Stvarno? Da, znaš koliko mi se trajao, kad sam bio na Maturskoj, brate. Koliko ti imaš godina? 27. Znači jedno pre jedno 10 godina. Vidi, okruni mi se. Pa ne okrunila se do toliko godina. Touchkit Fit je kupio, ne sam se pošto je bio ukrao saki u ženiku. Ajdemo gledamo veš mašine i plačem. Ima neka pesma koja bi to opisala. Ajde pevamo cover. Na 3-4 sada imamo za montažu. Pa ne znam tu pesmu, ajde to bude. Ajde, može to. 3-4 sada. Prljavo, prljavo. Tananan, tananan. Tananan, tananan. Prljavo. Zašto se nisi opravo? Pogodite ko... Prvi veš je prljavo. Pogodite ko proverava bankovni račun svaki pol sata da vidi da li su nam legle pare da kupimo mašinu. Da. Fucking mesto, nisam mogla spamo cijelu noć. Ušla je voda i nešto pišti. Ću počet opet. Sve skloni, moj snig. Aj probaj. Aj probaj. Pa jeste snig, vrati, ja kažem je snig. A snig je bio ispod cijezora. To je fuvar. Snig je bio ispod cijezora. A da. Jes? Znači to pište je sigurno jedno 2 dana kad je pao snig pište. I znam, svi se pitate, ali svi će, kako ja mogu da nađem u tome poentu života? Sad ću vam objasniti. Jedna priča, bio je jedan kamen na putu i to je baš bio problematičan kamen u davna vremena. I ljudi kad bi išli konjima, često bi dali bi konji uganuli noge ili ako bi gurali nekako lica, prikolice, nešto, uvijek bi se prevrtalo, bi bili neki problemi. I svi su mrzali taj kamen i uvijek su ga spominjali kako je to užasan kamen na putu. Jednog dana je djevojčica je šetala, išla na pijacu, proda svoje jaje i mlijeko i šetala on do grada, šeta do grada i zapne na taj kamen, ispadne sve, prospe se mlijeko i razbiju se jaje. Tuga, tuga, naljuti se prsna djevojčica, nije dobro, znači ono, nije moglo imat gori dan, to su posljednja jaje, mlijeko, nebitno, nisu posljednja, ajde. Kontakt je pojento, bilo je jako teško. I ona se toliko iznervirala da je počela rukama da kopa. Što je više kopala, shvatila da je kamen sve veći i veći, no ogroman kamen. I ona je toliko raskopala oko njega sa štapovima, noktima, zubima, nema čime ni iskopala. Iskopala je ceo kamen, pomrila ga je s puta i shvatila da je ispod kamena bilo blago. A u kojoj je dalje bila poenta, nemoj se setim. Uglavnom to blago je zakopao kralj da počasti, kažem, ljude koji će da preduzmu nešto. Dakle, ako vidite neki problem, rešite ga. Nemojte ostati za sljedećeg ili... A, ovo ne, nije to moj posao. Mi kod ovoga alarma nismo našli blago, ali bar nam neće pištati uveče cijelu noć. A pišti svim komšijama, ne samo nama. To je poenta priče. Nema čemu. To je, se končno možete kažete, ja sam nešto naučio na YouTube, ne trošio samo vrijeme bez veze, gledajući neki likove kako ide da kupuju krompir, brate. Nema ono za ljuštenje, a? Nema, ne znam gdje. Ja ću brže, aj smarš. Ja ću na sveću piletinu. Već istučena. Šta ja mu da najem? E, realno montirat ću ovaj video koji sad snimam. Da li molim te možda mi objasniš šta ti sad pušaš da radiš? Da ću da uzem crnu kesu. What? Gdje je kraj? Plan mi je da natrpam ovu kesu punu snijega, da sam u stan da napravim Sneška Bijelića. A zavisi kako je to dobro, znači ti si u toplom, u svom stanu i praviš Sneška Bijelića. Odlična ideja, odlična ideja. I još nešto, pošto bić klizao napolju. Ovo ću stavim na noge.
Šta mi se smiješ? To ako ne staviš na noga, onda ćeš se klizati, razumeš? A, ovo je baš male. I to bolje napred da stavim. E, stavit ću na. E, imam jedno pitanje za tebe. Kaži. Od čega je napravljen sneg? Od vode. Koliko ti možeš litara vode nosiš li jedan? A to je lakša voda, ali da? Ne mnogo. Ne mnogo? Ne mnogo. Pa ja ću pati jedan 10 kilo. Biš to mali sneš koji znaš. Let's go. Tako je nebo svijetlo, da je jako čudno. A mrke i mraka od magle, grada svetlja maglu. Došli smo ovdje da ukrademo malo snijega, ono sam da uzemo. I ako snijeg padne, čije to? To je svačije, ili tako? Da. Svačije, ili? Pretpostavljam da je svačije. Ja hoću da ukrademo od njihove sneške koje su pravili. Ja, to je sad vidio okej kako piše po snešku. Po kom? Ovom tamo najveće. Nećemo uđivati žuti snijeg, to nećemo. Pa ja ne znam, eto koliko duboko ide. Hlada, ne znam kako ću. Provuci kroz nogu, navuci do lakta na ruku. Čekaj, ovako ću. Oko noge? Čekaj, stavim. Pa će ono da te spotakne pa spasti. Ali ovo može biti najgore ideja, mislim. Ne, možda mi prođe. Možda i možeš, čekaj. Opa, evo ga, uspela sam. Vidio sam te god sa mnogim izdanjima, ovo mi je najnovije. Što sam ovo ponela bez veze? Kako ćeš bez rukavica? Pa ne znam. Morat ću se snaći. Hladno. A, pomozim ja. Ja ti pomažem, ja sam kamerman. Hladno, hladno. A hladno? Mogao bi ja, a? Ovo funkcioniš, vidi. Vidi hladno, znači. Hladno, nemoj te zapišavaš. Treba malo pomoći možda. Treba. Obično ljudima sruše sneška, ali da ga odnesu skroz, to je rijetkost. Ajde prvo da podignem. Koliko mogu podignem, toliko ću nositi. I? Jako je teško, ima preko 10. Visi dosta, ne? Ima 20-30 kilo. Ja ti rekla aj, to probaj, voda. Ajde probaj, probaj. Šaj, šaj, nosit ću ja. Pa ima jedno 12 možda. Pa zbog, koliko ćeš ti sneška pravi dvog? Pa malo. Pa ovo ti dosta za malo sneška. Oni su me gledaju, Dario. Pa ja sam rekao da je to loše ideje. Još lastiš za skjerovima. Ja napravim o anđelu u snijegu. Misliš da će opati? Sve jedno ćeš opati jaknu. Ne znam u čemu sam. Skjerujemo stvari u snijegu. Veš tamo. Veš tamo. Eko što ti ide tvrd snijeg? Moraš s nogama. Najbolje da ustaneš pa da vidiš. Oh my god! Ovo je najgori, vrate! Ovo je anđeo ikada. Bukol, izgleda kao da si neki komarac potoko s nekim i to je to. Ja, brate, ja ću ovako stavno šetan hlada, baš je dobro hlada. Ovo je probaj. Najbolje prvo te da trčite. Ne ide baš nešto, hlad se trza jako. Ne, ej bre! Zašto si započela rat koji ne možeš da pobediš? Uff, šta je faul, bude headshot. Ne, ne! Prilazim da to snimim, vrata. Sad kad sam ti prišao? Ne, Dario, ja moj! Baš lijepo napun. Jeste, mogu mi nekad izaći iz kuće, a? Mogli bi. Ajmo kući. Vidi da dalje. Šta vam vuče da smo nije? Hlad, nije ti hlada. Dođi. Dođi, brzo, kri. Nosimo steško bijeć, ti ga nosiš. Ajde. Au, braćo. Ajmo. Sneško bijeć, brate. Tižak je život kad praviš sneško bijeć. Nemoj, moj. Malo imamo nereda u WC-u, zbog prljavih stvari. Ali ništa što... Nemoj to snimati. Kako da ne snim kad sam kupio široki objektiv. E sad najbitnije je naš taj donji deo Sneško Bijelić, to je najbitnije, zato što on je glavni rad naš. Naš Sneško Bijelić će da bude malo ovako čonki. Malo će biti nakon, imat će jače noge ako mutine naš. Ne, žuti snijeg smo uzeli! Fuj! Fuj! Fuj, brate. Uzeli smo žuti snijeg! Ko je to dirao nas dvoje, ne znam. Ne znam. Ne! A istori prvo dobar snijeg. Žuti snijeg, kako to nismo vidjeli? Uj, ne diraj tako blizu. Pa nisam vidjela.
Znači, žuti sneg ide na mesto. Ovo je takav ironija da se sad ovo upravo desilo. Što stavili žuti sneg koji... Ne! Si promašila, žuti sneg si promašila! Aaaa! Ti nikad ne mogla muškarac da budeš. Dalje, fuj! Ti bi sve zapišavala okolo. Fuj! Ne, ovo je najgori klip ikada, brate. Aaaa! Čekaj, a zašto neću se spoji, Dario? Pa zašto je loši sneg? Ovo će da bude... Ne, moj da se... Šta da napravim? Aj ti napravi. Fora da iskoristiš to što imaš. Wow, ono lično sneško bilo. Zašto nije gotovo možda? Treba početi prvo od glave. To si ti izazmila. Ti uvijek krećeš od dna. Zašto glavu najviše koristim u životu? Onda daš? E, sad rešio sam glavu. Sad imam stomačić. A da ovo ladno, bok te. Nemam muke. Ti sipaš nešto na glavu? Dobio sam flashback od onih šampuna. Wow. Izgleda kao bijelo govno koje je uspravno. Ajde da nes čašu vode, ovu ledenu. Da malo spojim kao. Izgleda. Ovo je isto žuti snig. To si ti kao zapišala, a? Nije ih zastala šampun. Je ovo hladna voda? Hladna. Ajde malo da ga osvežim. Aaaa, upravo su bile, spojila su malo. Vidi, vidi, ruku sam napravila. Kako će izgleda kako je bila vruća voda? Ovo šuplja je upa. Ajde vidimo vruću voda. Kako znam da je vrela? Pa, evo pipnem. Aj, joj bre. Ode glava. Aj, joj bre. Wow, kako je cool bre. Kako se pravi neki reverse od Denice, shvatala? Da, wow, wow. Imaš i nije nešto ove Sneško Bijelića. Tuširamo Sneško Bijelića. Nisi treba sam se biti malo brže, brate. Dobro, ovo drži se, da. E, pipim se ova slink. Pa ladan je, da. Pa kako neće biti ladan, majke, ti razumeš fiziku. U, napreću ledenicu.